mladi ljudi, pa moram da kažem, da se ne naljute, nažalost, nemaju neko, ne shvataju baš ovaj, kako funkcioniše i mesna zajednica uopšte. Ja mislim da trenutno nemaju, ne mislim na mesnu zajednicu Tarnovsko Rajić, nego generalno mislim na sve mesne zajednice, nemaju pravi uvid u to šta mogu da dobiju od mesne zajednice, koje su to aktivnosti, kako bi oni, ne znam, mogli da i svoj život, pogotovo u seoskim mesnim zajednicama, učini interesantnijim, a i zašto ne i u gradski. Mi se ovde trudimo, ja sam već napomenuo jedan segment na kojim baziramo tu neku vezu i tu neku konekciju sa mladim ljudima, to je preko fudbalskog kluba. Znate kako, u fudbalskom klubu je registrovano nekih 50-ak igrača. To su 50-ak mladih ljudi od mlađe kategorije, znači pionira, kadeta, to su deca, 12, 14 godina, 16 godina, jeli? Do seniora. Dakle, tu su sve mladi ljudi iz raznih sredina, pretežno su iz mesne zajednice Tarnovsko Rajić. U seniorskom pogledu, naravno, nema igrača koji nisu iz mesne zajednice, nije to zakon da budu iz mesne zajednice, ali uglavnom je tako. Eto, mi koristimo, pošto je stručni savjet, odnosno stručno rukovodstvo fudbalskog kluba i savjet mesne zajednice čine 60% isti ljudi. Praktično veći deo, većina rukovodstva i savjeta mesne zajednice je i u rukovodstvu fudbalskog kluba. Preko tog organa, preko fudbalskog kluba, kažem, pravimo tu neku konekciju sa mladim ljudima, upućujemo ih u ono što mi radimo, naše aktivnosti u toku godine dana, naravno u skladu sa našim mogućnostima, su različite. Jedna od najvećih aktivnosti koja već traji godinama, malte ne koliko i traji fudbalski klub, je taj tradicionalni turnir u malom fudbalu, Tarnovsko Rajić, koji je već preko 35 godina postojanja. Turnir je oduvek u organizaciji, odnosno turnir su oduvek organizovali pre svega mladi ljudi, uz naravno neku pomoć nekih iskusnijih i starijih, ali pre svega mladi ljudi iz fudbalskog kluba. I ne samo iz fudbalskog kluba, nego i ljudi koji žele tu aktivnost. To je jedna od najvećih aktivnosti, to je aktivnost koja traži ne samo tih 12 dana koliko je trajanje turnira, nego priprema tog turnira je vrlo komplikovana i složena. Ima tu mnogo aktivnosti, raščišćavanja, organizacija. Nakon turnira ima još toliko. Znači, to praktično je neka aktivnost od skoro mesec dana bez prekida. Osim toga, mi imamo još jednu tradicionalnu manifestaciju, paljenje badnjaka, to je takođe već dugi niz godina, više od 10 godina, gde takođe mladi ljudi uzimaju značajan deo i značajan udeo u organizaciji, kako same manifestacije pre organizacije, tako i za vreme. Tu ide podela paketića, božićnih paketića, to isključivo rade dečaci ili fudbaleri ili uopšte neke mlade osobe koje su, eto, imaju neki značaj u našoj mesnoj zajednici, pa oni dečici dele, recimo. I generalno kompletnu tu organizaciju i pre i posle takođe oni preuzimaju uglavnom na sebe, uz našu pomoć nas, ovih starijih.